Dobro jutro svima, gledate Šarenicu Radio Televizije Srbije. Ovog vikenda završavamo predstavljanje kandidata za pesmu za Euroviziju. Danas 4 kandidata, 4 pesme ćete čuti, sutra poslednje 4, pa se gledamo tamo 27. februara kad počinju polufinala. Međutim, mnogo toga još imamo u ovoj emisiji za vas. Imamo jednu posebnu reviju šešira i sestre koje u porodici čuvaju i zanat i ljubav, pa ćemo o mozaiku, pa ćemo o umetničkom herbarijumu građana u rukama jedne slikarke, a o književnosti, vinu i umetnosti sa Mirjanom Bobić Mojsilović. A mene interesuje kako izgleda baba Julina kujna. Kujna, ne kuhinja, kujna. Kujna, kao kad smo bili mali. Ali na početku priča o jednom posebnom gospodinu. Bio je vrhunski sportista, rukometni golman. Bio rukometaš, tako je, bio golman, onda se odlučio za drugu profesiju. Tako je, kako to obično biva, put ga je doveo do profesije snimatelja i zaista je neke neverovatne kadrove zabeležio. Priča Zorana Nikolića. Televizijski snimatelji su posebna vrsta ljudi. Nikada ih ne vidite, ali oni moraju da vide sve. Dragan Stanić Stanke je prvo bio vrhunski sportista, rukometni golman, a potom je iskoračio u svet samostalnih snimatelja. Super 8 Jašiko Elektronik kupio sam je 62. U Dortmundu ili Düsseldorfu, 560 maraka sam je platio. To su bile kamere bez tona u to vreme, nije bilo tona. Pojavilo se posle par godina sa tonom, a video kamera se pojavila tek krajem 79. godine. Prvi izazov bili su mu stanovnici Zoo vrt. Snimljeno 62. bez tona, ali kadrovi koje sam... Ja sam sad prvi put uhvatio kameru u ruku. Gurnem ruku između rešetaka s kamerom, tako da snimim lava i onom trenutku nešto zevnuo. Faktički, kao da sam ja u kavezu, nigde rešetke, samo vidiš lavu. Automobilske akrobacije su fascinirale Beograđane onog doba. Auto rodeo ili kako se zvao, ne znam tačno kako ti kažem, to je prvo bilo te vožnje na dva točka, pa tri automobile jedan drugog pretiču na dva točka, pa onda se nešto ukrštaju, pa preko skakonice jedan drugog preskraču, pa onda jedan tip sa kacigom na glavi prolazi kroz zapaljen auto. Svakojake čuda za ono vreme, 63. godina, to je bila ipak senzacija za ovaj prostor. Bio je jedan od retkih koji je ušao u NATO bazu Aviano godinu dana pre napada na nas. U jednom trenutku vidim jedan avion, toliko znam, izlazi iz hangara. Ajde ja tebe da zoomiram, pa ga pratim i kako on treba prođe pored mene, ja zoom na kopit, da vidim potpis, jer ispod svakog piše kako se zove. A dok je to snimam, samo u sebi govorim, dođi u Srbiju, bit ćeš oboren. Dođi u Srbiju, bit ćeš oboren. I šta se desi? 2. maj 1999. kod Nakučna obore taj avion. AV-555FS. Proleko sam u lepo sudbi. U avionu je shvatio koliko može da bude jaka snimateljska kletva, a u Bariju radost zbog najvećeg evropskog fudbalskog trofeja. Najlepše je bilo na kraju kada je bila proslava. Svi, posle osvojene titule, svi fudbaleri, članovi uprave, svi su đuskali. I Cvele ulazi sa peharom, a Binić sa bakljom lati i ono cijela sala u crvenom. Stvarno je bilo interesantno. Opisujući životnu karijeru, kaže da nije bio još samo u Australiji. Drage su mu beleške iz Trsta. Bili smo 2 dana u Trstu, ja to iskoristim priliku da snimim najlepšu srpsku pravoslavnu crkvu. Viteška vremena i gestove prepoznat ćete po tome što će neko, poput našeg sagovornika, na kraju karijere pokupiti svoju profesionalnu opremu, najdražu kameru i odneti u Jugoslovensku kinoteku. Za pamćenje. Gospodin. Kamenčić po kamenčić, tako ćemo da krenemo ovo druženje. Do mozaika. Jedan divan par danas sa nama, tako je. I možda bi bilo lepše da imamo jedan stočić ovde između nas dvoje, baš takav sa mozaikom, ali vidjet će ga naši gledalci Jovana i Nemanja Dejanović. Sa nama, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Nemanja, od Vranja u kom ste rođeni, sad da sklopimo geografski mozaik, preko Niša gde ste završili, je li tako, dizajnersku školu? Da, srednju umetničku školu u Nišu. E, do Novog Sada. Tako je, tako je.
Pa da, nekako još od malih nogu, pošto potičem iz umetničke porodice, kretao sam se u tom smeru umetnosti. Mozaik je nekako došao kao nešto što je meni najbliže, nešto prirodno što je. I onda sam po završetku srednje škole počeo da se ozbiljnije bavim mozaikom. Naravno, dosta faktora je na to uticalo, ali najviše je to bio taj neki odnos prema tome. Jednostavno, on traži posvećenost, mir, nekako sam sa sobom radiš. A i sakupljanje tog materijala za mozaik je nekako bilo veoma lep proces. Naime, ja sam u početku, naravno, išao po čistim rekama u okolini mog rodnog grada i sakupljao materijal koji je u prirodi takav, mislim da svaka boja sa svakom bojom ima prelepe odnose. I to je u stvari što me održalo i nekako što je najviše uticalo da se bavim mozaikom. I što je i danas inspiracija, sigurno. Tako je, tako i posao. I očekio bi čovjek da vidi mozaik, na primjer, u nekim verskim objektima ili na nekim slikama, međutim, vi ga kombinujete sa nameštajem. Tako je. Dakle, ideja, zašto, kako? Pa naravno, mislim, i to je jedan proces, nije od početka tako bilo. Prvo sam neke jednostavne ornamente radio, onda kasnije sam radio za jedan manastir u okolini Novog Sada, manastir Kać. Međutim, od uvek je postojala ta neka želja za radionicom, ozbiljnijom, a to je više onako došlo do izražaja od poznanstva sa mojom sadašnjom suprugom, kada smo htjeli jednu porodičnu stvar, tako radionicu, da organizujemo. I onda je to bukvalno primenjena umetnost i kombinacija stolarije sa mozaikom. Divno. Jovana, važan ste kamenčić u ovom životnom mozaiku. Imate pravo, najvažniji kamenčić. Najvažniji. Pa negde ja mislim da zajedno u cijeloj toj priči stvaramo i radimo. To je jedan čitav zapravo posao koji obuhvata ne samo nas dvoje. Iza nas stoji čitava naša porodica, crkva, naši prijatelji pre svega iz crkve. Naime, evo kad govorimo o porodici, njegov otac se inače bavi stolarskim zanatom, a on kombinuje svoje znanje koje je stekao na fakultetu na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, gde između ostalog imao i predmet mozaik, jer je mozaik pre svega jedna grana slikarstva koja se u ovoj situaciji primenjuje na nešto što je pre svega arhaično, sakralno, što je u kombinaciji, da kažemo, sa nekim savremenim težnjama. Mi zapravo kroz naš rad pokušavamo da nekakvu brzinu današnjeg vremena da ih prebrodimo i da je prilagodimo nekom našem poimanju vremena i želimo da živimo mirnim jednim životom koji je u suprotnosti nekako od današnjeg sveta. I upravo sama radionica je proizvod nekih naših razmišljanja, stavova. Negde naše poznanstvo datira od pre godinu dana. Zapravo, mi smo se skoro uzeli. Naše poznanstvo datira još iz škole crkvenog pojanja Sveti Jovan Damaskin pri crkvenoj opštini Novosadskoj, gde se između ostalog bavimo starim crkvenim pojanjem, odnosno vizantijskim pojanjem. I upravo negde naši prijatelji i naša neka saznanja koje upravo datiraju iz tog nekog perioda su nam usmerila da krenemo ka nečemu potpuno novom, drugačijem, ka nečemu daleko stabilnijem. Znate što je rekao Nemanja kad sam pitao što radi supruga? Kaže, Jovana pomaže oko ideje tehničkih stvari vezanih za plasman proizvoda i onda dodao i kase kod nje. Ovo je šala, naravno. Što je sigurno, sigurno. Ovo je šala, naravno. Nije šala. Nije šala, dobro, znači znao sam gde leži. Nemanja, uporedo se bavite i oslikavanjem ikona. Tako je, tako je. To je nekako sve vreme bilo uz mozaik. Nekako je to jedno prelepo predanje i tradicija ko se... Nekako ko se bavi posvećeno tim poslom, zaista je neizmjerna dubina i inspiracija za ličnost ikonopis, sva ta tradicija. Jednostavno mi u svom narodu, u kodu imamo to nešto što je ugrađeno i u našim crkvama i svuda oko nas. Divno. Recite, mi zovemo mozaike. Rekli smo da sad se radi namešte, da ga ja tako nazovem. Vidjeli smo stočić, komodu. Šta ste najneobičnije radili? Mislim da sam vidio neko gledalo. Sve može da se kombinuje sa mozaikom. Pa da, uglavnom sve. Najviše je tu zastupljeno stočići, komodice,
jednostavno sve u šta može da se i sve gde lepo izgleda mozaik, mi gledamo da kombinujemo. I gledamo da to bude nešto, kako da kažem, fino za ljude koji imaju istančan ukus i tako. I lepo i korisno. Tako je. Jer morate da bojite kamenčiće danas ili su i dalje samo prirodne ove boje? Uglavnom, znači 95% koristim ovaj prirodni kamen. Najviše taj koji sam sam sakupljao, ali naravno sada postoje i negde u inostranstvu ljudi koji se bave kamenom. To se ne boji, to je prirodni kamen. Prirodni kamen, samo boja koja se napravi. Tako je, da. Jovana, hoće biti još nekih novih ideja? Pa, s obzirom na to da smo tek počeli, naravno, uvek sarađuju neke nove ideje. Mi na svakodnevnom nivou nekako kroz razgovor, kroz priču, uvek nekako dolazimo do nekih novih ideja, do nekih novih saznanstava. Jednostavno, učimo, radimo, borimo se, trudimo se. Mi smo jedan mladi par, imamo 25, on 28 godina, mladi smo, nemamo toliko možda iskustva, ali vremenom ga sve više stičemo. Ja se negde najviše borim da njegovu radionicu kroz jedan marketing zapravo probijem u taj svet medija, budući da se sama bavim novinarstvom, radim za radio besedu naše pravoslavne eparhije Bačke i negde mozaik je dobite kako primat u našoj crkvi. Ljudi se toliko zainteresovali i imamo konstantno neke pozive da se radi za naše hramove. Lepo je krenulo. Pošto je danas sve elektronski, molim vas recite im gde ljudi mogu da vas pronađu. Nikako to da izostavimo. Mogu nas naravno pronaći na Instagramu i na Facebook našoj stranici pod nazivom Mozaik Radionica Dejanović. Da, na Facebooku. A na Facebooku pod mojim imenom Nemanja Dejanović. E pa hvala vam, dragi Nemanja i Jovana. Bilo je zadovoljstvo družiti se danas. Hvala vam. Pun uspeh vam želimo. Tako je. Pun uspeh vam želimo dalje. A mi nastavljamo naš mozaik. Da, gosti Savale, nisu daleko. Kud mlado stavala i igre iz Binačke Morave.
Bravo, hvala našim dragim prijateljima Kud mladost Avala, a hvala i ovoj divnoj dami koja je danas sa nama, Ilda Šaulić. Dobar dan, Ilda. Hvala vam na pozivu, dobar dan. I u ime cele naše ekipe mnogo ti hvala. I ovaj 17. februar nije lak ni za tebe, ni za tvoju porodicu. 5 godina je prošlo od kada nas je Šaba napustio, ali ja evo u ime cele moje ekipe želim onako da nastavimo u radosti i veselju, da pamtimo i da ne zaboravimo sve ono što je i umetnički i muzički ostavio. Pa svima nama, jel mogu tako da kažem? Pa slažem se potpuno. Pre svega hvala vama i jeste ovaj datum nekako svake godine težak za moju porodicu i za mene lično, ali kao što si lepo rekla da treba da se negde nastavi sa pesmom i sa svim onim što je on radio i mislim da i moje pojavljivanje danas jednim velikim razlogom zato što ja negde nastavljam tim nekim njegovim putem i to sam i rekla već na nekim svojim objavama da prosto to su neki njegovi tragovi, ovo su moji koraci, neke njegove pesme koje već vi svi jako dobro znate. Eto, negde sam skupila hrabrost i snagu poslednjih pet godina sam čekala u stvari da to nekako sazri kod mene i da napravim pesme koje su u jednom drugom aranžmanu, negde prilagođene meni, a opet mnogo poznate pesme i to je nešto što mi je bio veliki izazov i ovom prilikom moram da kažem Aleksandra Kovač koja je zaista imala sluha za mene i želela da od nekih tako izuzetno dobrih, kvalitetnih pesama napravimo nešto drugačije i verujem da smo uspela u tome. Eto, komentari su izuzetno dobri, imali su ljudi prilike da čuju prvu numeru koju smo pustile, to je pesma Ne plači dušo koju ćemo eto, imati prilike i kod vas ovde da čujemo premijerno danas i radujem se svemu onome što predstoji u narednom periodu zato što će eto, pesma izlaziti, ja se iskreno nadam, onako u nekom lepom kontinuitetu i potpuno su drugačije, neočekivane i drago mi je da ljudi koji su čuli, a koji su onako u muzici vrsni, baš su onako prijatno iznenađeni i to mi daje podstrek da radim i dalje, eto tako nešto lepo. Koliko ste pesama obradili? Za sada 4-5 skoro. I ja želim da to u stvari bude jedan album i nadam se da ćemo to završiti do septembra, zato što tada želim da upriličim još jedan svoj koncert. Tako da će onda to biti ispunjeno mojim pesmama, njegovim pesmama, opet na neki moj način. I zaista sam ponosna. Pre svega ponosna sam na njega za sve ono što je bio i što je ostavio iza sebe, a ponosna sam negde i na sebe zato što sam krenula tim putem i shvatam da to zaista može i u nekom malo drugačijem ruhu da zvuči fenomenalno i da se možda dopadne i nekim ljudima koji toliko i ne slušaju narodnu muziku, zato što ovo su potpuno drugačiji aranžmani. I mnogi će se iznenaditi, verovatno. Iznenadit će se zaista, zato što i drago mi je da je Aleksandra Kovač u svemu tome onako baš učestvovala svesrdno i da mi je pomogla maksimalno da to napravimo i da bude jako dobro, kvalitetno, a opet drugačije, a za sve ostale ljude opet neki znani tekstovi koje pamte već godina. Rekla si za one ljudi koji ne slušaju narodnu muziku, ali ja mislim da ne postoji neko ko ne zna neku Šabanovu pesmu. To se slažem. I kad čuje, on kaže, pa to je Šaban, da, ali pazi, jedan album je malo, ili da? Pa dobro, ima toga mnogo. Ima toga mnogo. Ja kažem, to prosto, drago mi je da i moj dragi kolega Aca Sofronijević, u čijem smo studiju smo sve to i snimali, radili, onako dao divnu podršku i kaže, slušaj, ovo je fenomenalna stvar koju si počela da radiš i ja ti želim puno sreće i uspeha i da to nastaviš da radiš i dalje, zato što on ima toliko pesama koje mogu da budu predstavljene, slažem se, i na neki drugačiji način. Tako da, naravno da je moj otac bio interpretator nezamenljiv, ja to uvek volim da kažem i da sve ono što je on otpevao, to više niko ne može da ponovi. Čak i rade, mnoge kolege su radile razne kavere i tako dalje. Ja mislim da su ljudi od mene očekivali da će to biti neki kaveri, ali uopšte nisu. To su potpuno drugačiji aranžmani, drugačije pesme sa poznatim tekstovima. To je ta radost i života i stvaranja koju bi verovatno i on sada podržao. Sigurno. Hoćemo da pogledamo onda premijerno svi zajedno pa da nastavimo da pričamo. Može. Kaži, tebi je premijera spota, je li tako? Pa jeste, iskreno, mislim, ja... Teško je bilo i na samom snimanju. Tako da sad ovo kad vidim ovako lepo upakovano i prosto emocije ne mogu da izostanu. Ja kažem, pogotovo ovaj poslednji kadar nekako i ta njegova fotografija ispred mene, kažem, tako mi je nekako bilo kao da ću da pružim ruke da ga zagrlim u tom trenutku. Mnogo lepo, mnogo sam zadovoljna i nastavljamo mi, Bože zdravlja, eto, sa svim ovim lepim stvarima. Ali kao što si nam rekla da ljudi koji su radili muziku nisu u momentima znali koje se pesmi radili, nisu čuli reči, kao ja sada. Ne, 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 iskreno, pa i familija, mislim da nisu, imamo, da, imamo takođe i sa njima dve pesme, fenomenalno će, baš će biti iznenađenje za ljude kada to budu čuli. Tako da, potpuno je drugačije. Drugačije i to je ono što sam i želela negde da uradim, da bude drugačije, a da... Zato što sve ono što bi se radilo i negde kopiralo što je on bio, to
To zaista nema smisla. Čista emocija. Pa hvala. Predivno. Hvala tebi u ime cele naše ekipe i jedva čekamo ovaj da vidimo šta ide dalje. Da, biće toga još, biće mnogo lepih stvari. Naravno, ja se svima zahvaljujem i na podršci i na saradnji. Nastavit ćemo sa nekim divnim stvarima. Ja kažem i Bogu hvala mom ocu koji je ostavio mnogo, mnogo toga dobrog i kvalitetnog na čemu dalje ja mogu da radim. I znamo da nastupaš puno i hvala ti što si odvojila vreme da dođeš do nas. Bilo je zadovoljstvo, pogotovo danas. Hvala. Čekaju te ovi divni momci iz našeg narodnog ansambla, pa jedan od hitova za zauvek. Idemo da, sa zadovoljstvom. Hvala ti. Hvala vama. Ovo je aplauz koji ste čuli, znači da ste se vratili u Šarenicu Radio Televizije Srbije. Na pravom ste mestu, ne idite nigde. U nastavku muzika, može? Ilda Šaulić, još jednom za vas. Hvala, hvala Ilda. Najavili smo da ćemo o slikarstvu, umetnosti. Da. I o jednom herbarijumu. E, sad ovaj zvuči onako čudno. Vesna, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, pozdrav vas našla i hvala na pozivu. Ja rekao na početku, herbarijum... Građanski, u rukama jedne slikarke. E sad, znamo da voliš i prirodu i ekologiju i da se boriš za zelene površine u gradu. Šta si smislila, šta si radila? Pa eto, ovaj herbarijum ovde nije jedan herbarijum, ovaj je jedan od 10 herbarijuma koji se šetao gradom Beogradom i to je prirodni nastavak mog projekta Sezonarijum. Takođe i mog happeninga koji sam organizovala prethodne godine, Park je moje dvorište. Dakle, govori o važnosti zelenih površina u gradu. I sada šta se dešava? Ovaj herbarijum je... Kako si to šetao? Šetao se tako da sam ja dala prvoj osobi herbarijum sa mini uputstvom koji se tu nalazi, tako da bude jasno šta se dešava. I on se, bez mog znanja o tome gde se nalazi, on se šetao po Beogradu. I evo ja ovde sada naknadno mogu da vidim da je bio na Novom Beogradu, Banjičkoj šumi, Čuburi, Bežanijskoj kosi. Višničkoj banji. Višničkoj banji, tako je. Šta ćemo da pokažemo šta smo izvukli. Imam Japance neki. Ja imam paprat sa Bežanijske kosi. Paprat sa Bežanijske kosi. Znači to što stavimo u herbarijum treba da je iz naše kraja. Ili? Poenta je da oni koji su vezani ili za određenu lokaciju ili za određenu biljku ne mora da bude iz kraja. Može biti tamo gde radimo, tamo gde prolazimo. Ono što nas privuče, svaki učesnik je u stvari imao zadatak da ispresuje i napiše zašto je izabrao baš tu biljku. Dobro. I gde ju je ubrao. I tako su, to je u stvari jedan projekat koji se sporo odvijao. Da kažem, godinu dana je trebalo ovoj svesci, da kažem, ta jedna sezona zelenila da prođe, da bi mi se sveska vratila. I moram da pohvalim Beograđane koji su vrlo pažljivo rukovali ovim senzitivnim materijalima. Tako da je on u potpunosti sve biljke su očuvane. Da, i danas možemo da uživamo. Samo da ja kažem da je publika videla kod mene japanski javor. Tako je. Ovo je bilo to. Što si rekao, odakle je beše? Japanski javor iz Višnjiške banje. I kao iz Japana. Komšiluk. Pa divno. Dobro. Vesna, Belgija, Srbija, to je neka tvoja i umetnička relacija, sad si ovde, u ovom sezonariju. Šta je u planu? Pa, prosto sam ja i ovde i tamo, i moje umetnosti i ovde i tamo. Ovde možda imam bolju saradnju sa Beograđanima, što ne znači da neću ovaj projekat preseliti i tamo u neki veći grad. Sad ispitujem kako bi to bilo da se on prošeta i po Antverpenu. Naravno, manji gradovi možda imaju više zelenila. Meni je cilj da ukažemo baš na važnost parkova, pa čak i žardinjera koje je minimalno jedno zelenilo. Kako jedna mala mini oaza od jednog metra kvadratnog može da nam ulepša dan ponekad. Moram isto da kažem da je... Pokažemo još neke. Izvini, molim da ti budeš rekla to što treba. Evo, ja ću da pokažem još neke ove primjerke. To su sve različite učesnice. Ja hoću da kažem da ima terapeutski isto efekat ove herbarijum, zato što prvo ta kolaboracija između ljudi koji se međusobno ne poznaju, dakle samo se dvoje poznaju, onda to ide dalje nekome. I onda ta kreativnost, onda ta prosto poetika, jer oni napišu, svako je dužan da napiše, kao što vidite uvek par redova dole, nešto o... Mogu da pročitam ovdje, izvini što te prekidam. Možete, možete. Kaže, ovo je nepoznata, predivna biljka i cvet nepoznatog naziva. E, neko ko se bavi botanikom može da pošalje odgovor šta je ovo, što su naši sugrađani pronašli. Da pomognemo vesti. Da pokažem kako izgleda ova biljka i ovaj cvet. To ovako izgleda i neko da može da nam kaže o čemu se radi. Ovo je s Novog Beograda, na primjer. Izvoli, izvini što sam te prekinula. Bodoj, nema problema. Sve zajedno možete vidjeti kod mene na Instagram kanalu gde ću objavljivati i pojedinačno i onda oni zajedno imaju taj jedan baš dobar efekat i naravno povratnu informaciju koju dobijam jeste da njih to vraća u detinjstvo. Danas smo imali već nekoliko tema. Sigurno jedan čas biologije danas da obnovimo gradivo.
I čujem da su neki kupili svesku herbarijuma da sami sad popunjavaju. Normalno krećemo da presujemo. Sezonarijum danas je u studiju Žarenice. Šta si nam donela od slika? Pa imamo ovde sezonu skrivanja u poljima kukuruza. Kao što vidite, dakle, to je kombinacija fotografije i mojih akvarela. I pre svega, to jeste digitalna štampa, ali je nenarušen taj organski oblik. Nema mnogo obrade na kompjuteru. Samo je preklopljen crtež i fotografija. Ali mnogo biljaka i cveća uvek od tebe. Da, uvek. To je, eto, to je isto kao neka vrsta mog digitalnog herbarijuma, da, što sam skupljala sa različitih kampovanja. Ovo daje ogroman hlad, a vi pogodite šta je. A ja vam sad trenutno neću reći ako ne pročitate. Radi se o orahu. To je list oraha, a i on je sa Banjice. I ovo je blizu z Banjice, iz Banjičke šume. I ovo je, na primjer, bagrem. Bagrem, da, da. Divno. Tako je. Vesna, mnogo ti hvala. Uživali smo danas u ovoj priči. I bravo za ove ekološki savesne i svesne građane. Evo, ja mogu i da pozovem građane koji gledaju Šarenicu i koji me prate na Instagramu da mi se jave u privatnoj poruci, da ih uključim. Dakle, ovo je za prave ljubitelje prirode. Prosto jedan projekat i oni mogu da se uključe ako me kontaktiraju preko Instagram stranice Vesna Opavski. Lepo, sljedeći put kad se budemo družili da nam kažeš dokle je stiglo sa herbarijum. Biće još materijala, obećavam. Budi još malo tu kod nas, čeka nas. Neku biljku sa košutnjaka mi za herbarijum. Možemo da zamolimo Marka i drugare iz Kuda mlado stavala sa turneja da nam donesu neke biljke. Mogu i Savale pod jedan biljke, a pod dva sa turneja. Dobar dan i dobrodošli ovako zvanično. Dobro poštovanje. Marko, jeste li se spakovali? Čuli smo da vas neke divne turneje čekaju. Spakovali smo se, to je spakujemo se još. Pre turneje, pre bih napomenuo bi da imamo dosta koncerta. Sad da ne zamere kolege i prijatelji koji su nas zvali na koncerte da gostujemo. Njih nećemo pominjati ovaj put, ali hvala im u svakom slučaju. Reći ćemo neke naše organizacije. Koncert prvi koji nam predstoji 3. marta. To je dečiji koncert naših dečijih ansambala sa našim prijateljima. 26. aprila imamo koncert, sad, ako mogu da kažem tako, malo emotivnijeg povoda. Igramo u znak sećanja na našeg prijatelja i pre svega saigrača koji je igrao sa nama, Stefana Vakumić, koji je, nažalost, izgubio bolest, a kancer je bio u pitanju. I to je već druga godina kako održavamo to i, naravno, uz goste naše i prijatelje. U junu imamo 21. U našem mestu u Resniku, da kažemo, onako narodski rečeno, naša litija, što bi se reklo, to traje 3 dana. Divne žene iz organizacije Udruženja žena, Ženska priča se zovu, koje su fenomenalne, zaista one se bave svačim, zaista svačim i oni su najviše u organizaciji. Mi ćemo uzeti učešće u tom umetničkom delu i spremamo se za turneju 4. jula, Lloré de Mar je u pitanju, 15 dana. Jula. Divno bi bilo, mi smo na karavanu. Ali taj Lloré de Mar... Kada se vratimo negdje i kada se mi vratimo, negdje ćemo se naći. Vi nama lepo zvuči tamo. Hvala, Marko. Sad ćemo da gledamo igre iz Crne Trave, je li tako? Tako je. Kud mlado stavala. Thank you.
Hvala. Hvala našim dragim prijateljima kod Mladost Avala. Ti si najavila da ona stiže. A ja sam najavio, prvo pitanje će biti šta to ona radi čitaocima kad je stalno čitaju i kad joj je najprodavanija knjiga u 23. To je konstatacija više nego ovaj pitanje. Da, ne, ja statistiku. Ali je jedno sazvežđe obeležilo prošlu godinu i mi smo pričali o tom sazvežđu u Šarenici i nekako kada god dođe Mirjana Bobić, Mojsilović, mi iznova shvatimo da će nas samo ljubav spasiti. Jel može tako? A, tako smo. U ovo grozno vreme u kome smo bombardovani stalno nekim lošim vestima i brigama, indukovanim strahom, malo lepote i malo ljubavi i dobre volje nikada nije na odmet. A kad pišeš, kako ti tačno znaš da će to da bude najčitanija knjiga? E, ne znam. Majke, mislim da ljudi koji pišu sa tom idejom da se dodvoravaju publici... Nikad neće biti. Naravno. Nego radiš ono, ako radiš čista srca i 100% iz neke unutrašnje potrebe, uverenja i potrudiš se i malo i pogineš u tom radu, to ne može da ne naiđe na nekakav odjek. Naravno, nisam očekivala da će sazvežđe Svitaca biti ono kao jedan od većih Laguninih bestsellera, što je naravno divno, ali najdivnije da su da mi pišu čitaoci i danas i da su... Šta kažu? Pa oduševljeni su. Kao, nađu hvala, sebe hvala. U knjizi. Nađu, da, da. Pa to je u stvari kao i u poeziji, kao i u slika... Uvijek mi čitamo samo... U umjetnosti generalno, da. Sebe pronalaziš. Da. Zato to postoji, zato što nam omogućava da imamo neki tihi razgovor sa sobom i sa Bogom. Pa jeste. Tako je. I kad gledamo slike ili kad slušamo ovu divnu muziku, sad sam slušala Ildu, nešto, ako valja, mora nešto da probudi u tebi. Nešto sija kao Svitac, jel? Tako je. I onda smo citirali i Dobricu Erića, našeg velikog Dobricu Erića. Kad smo pričali o Svicima početkom prošle godine, kako svako srce ima svog Svica. To je tačno. To je tačno, ali eto, hoću da kažem da iako svi govore da niko ne čita i da knjige više nikom nisu potrebne, to nije tačno. To nije tačno. To nije tačno. I ja sad hoću kažem, na primjer, ova serija koja je po mojim romanima napravljena azbuka našeg života. Znači, prva sezona je bila po romanima azbuka mog života i muška azbuka, a u ovu seriju je ubačen moj roman Tvoj anđeo čuvar. To je priča o psihičkom zlostavljanju u vezi. I to je roman koji je bio moj najveći bestseller. I međutim, i sad se ponovo se vratio na... Zato što je to knjiga koju moramo svi da pročitamo, jer živimo, nažalost, u vreme narcizma i u kome su mnogi ljudi, naročito mladi ljudi, nekako falilo je da im neko objasni da nisi sam, da mora da postoji drugi. A nisu li svesni da imaju problem u suštini? Da, da, ali to je problem zapadne civilizacije, nije ni uopšte naš. Ja mislim celog sveta. Pa to, celog sveta. Ali, eto, izlečit će kao i uvek, što bi rekao Majakovski, kako u debelo uvo zabosti nežnu reč. Znači, dobra reč, od toga sve polazi. Znači, polazi priča, ali polazi i život. Reč je logos, značenje. Dobro. Energija, eto i misao. Da, sad mi reci, serija, rekli smo, po kom romanu, jel onda postoji novo interesovanje za stariji roman? Naravno. Kao što sad mi pričamo o sazvežđu Svitaca i, na primjer, bude serija za 3 godine, da će onda ljudi ponovo kupovati knjige? Naravno. I to je dobra stvar, kad čuju da vide kako to... Kako da ne. Mislim, uopšte, ako je napravljeno televizijsko ili filmsko ili pozorišno delo po nekom romanu, to onda, da kažem, postoji jedna uzajamnost u podršci. Znači, pozorište ili televizija podržava knjigu i knjiga podržava. To je odlično. A šta onda po tebi da gledamo prvo? Da li da gledam prvo seriju ili film ili da čitam knjigu? Zato što znaš šta radim. Kad pročitam knjigu, pogledam seriju ili film, kažem pa nije to. Jer ne može sve da stane. Znaš kako, znaš, kad pitaš pisac kaže uvek prvo čitaj knjigu, normalno. Da. Ali ako nisi čitao, da ti kažem dobre knjige nemaju rok trajanja ko sredina, možda čitaš i posle, pa tek onda da se odluči. Nije kvara. Samo su malo posledice kad ne. Miro, pomenuli ste Uvo i Majakovskog. Biće mnogo ušiju i očiju u Nišu početkom marta. Jeste. I uživat ćete i vi s njima, sigurno. Pa da, ja 6. marta imam moje poetsko veče u Nišu. Znači,
ovi razni ljudi idu, pevaju, a ja idem, pevam ovako s ovim glasom. Prepoznatljivim. Pevam poeziju. Poeziju. Moje obeća, moje poezije. A imam i pevače koji nastupaju sa mnom, muzičare. Malo muzike i poezije. To je mnogo lepo. Dokaz da će lepota spasiti svet. Tako je, to je onaj ovaj početak. Tako da 6. marta sam u Nišu, u Domu vojske. Nadam se da ćemo da napunimo. Sigurno. Eto šta da vam kažem. Znači, idem, putujem kao i pre 20 godina, isto ništa se nije promenilo, ali to me čini mladom. Dobro, jel pišete ovih dana? Jel to u naletima dolazi ili redovno? U naletima dolazi, malo sam se i odmarala. Mnogo sam se bila potrošila pišući svice, onda sam malo slikala, onda idem promovišem knjigu, recitujem, ne može sve. Malo kuvam. Kako ne možeš, viš da možeš sve? Pa malo volim i da kuvam, uželjala sam se, toliko smo svi bili nekako razluđeni i toliko sam radila. Tata se uželjala da mi dolaze gosti da kuvam. Šta ti nema ide? Pa ja odlično kuvar. Mislim, znaš što znači dobar kuvar, ekspresionista kao i to? To znači ništa nije baš po receptu. Uglavnom je genijalno, ali ima i kad ispadne katastrofa. Tako da pošto da priznajem to. Sve je to u redu. Pa da. Je li jedva čekate proleće, baštu, neke druge boje? Pa ja uopšte, mislim, naravno svi smo danas, pogledajte studio i sve je divno. Dobro, već smo u letu, da. Već je, čim sija sunce, sve je bolje. Ali kad nema sunca na polju, ja uzmem pa ga nacrtam. I to je fora. Jer šta će, to je jedini način da se živi. Stvarnost nije dovoljna, znaš ti moj tekst? Književnost, poezija, stvarnost nije dovoljna. Da, to ti je moj slogan. Književnost, poezija, slikarstvo i kuvanje. Dobro, kuvanje po 4. Šta od ova 3 biraš najviše? Pa, pisanje. Ipak književnost. Pa dobro, toga... Nisi mi odgovorila šta najbolje kuvaš, šta ti se najviše dopada tebi lično kad napraviš? Znaš šta sam sad otkrila? Eto, mogu jedan mali recept za... Dajte za sve gledalce. Jedan recept je hleb u tiganju. Znači, ono, riknula ti je rerna ili štediš struju, napraviš hleb, umuljaš brašno, voda, so, stavi malo semenke, obavezno maslinovo ulje unutra i da testo bude, da ne bude ono čvrsto, nego onako polužitko, u nauljeni tiganj, poklopljeno 15 minuta. Kad se uhvati korica s ove strane, okreneš ga. I još 15 minuta? Da. Otvoreno. To su neki mireni uštipci. Aha, otvoreno treba, kad poslije otvoreno. To, eto. To je to. I sad dolaze mi sutra gosti, pravit ću pileći kao foie gras, ali od pileće džigerice sa gušćom mašću. Knjigu jednu posle toga o receptima, ali ne na način obično. Ne, čekaj, ne na običan način, nego na tvoj način sa receptima. Da, da. Znači, ne ono kao staviti u redno ovo, nego tvoje neke priče. Priče, ali u receptima. Da, znaš. I onda ćemo saznati vjerojatno istoriju hleba i svega i semenke. Pa to je lepo, da, lepo je kuvati i moram da kažem još nešto, lepo je i grešiti. I u kuvanju, ne mislim samo na to tvoje grešenje. Nisam na to mislio. Ja sam mislio na prenose utakmice. I kad pogrešiš nekako pa naučiš. Pa kako drugačije? Pa spasavanje, na primjer u kuvanju. Dobro. Tad ispadne najbolje. A ispadne u stvari super. Kogod dođe tate kad je najgore i kad kaže što je divno ovo, ti ga zove sljedeći put ponovo. Tako je. Ne zoveš u goste oni koji kažu ja sve jedem. Tako je. Miro, čuvajte to vaše sazvežđe, puno pre čega. Hvala i vi vaše. I hvala vam. Hvala što ste me zvali. Hvala najlepše, vidimo se. Kraj. Kraj, da. Vidimo se sutra u 9 sati našem prvom programu Ilda za kraj. Ode Mira Bobić. Prošla vam je Mira Kiskadra. Vidimo se.